Ali ćemo sada nastaviti evo u 5 sati i 28 minuta sa pesmom i svirkom uživo. I sada je za vas, poštovani gledaoci, ono što pripremamo kao iznenađenje. To je mladi gospodin Pera Gigov, koji mnogo lepo peva, to ćete uskoro i sami čuti i videti. A Pera Gigov ima svega jednu malu pločicu, je li tako? Ovo malecku. Pa ima nekoliko tako razbacanih. Inače, Petar Gigov je snimio za radio Beograd nekoliko lepih pesama. Inače je iz Dimitrovgrada, tako? Ali drži se Beograda od 64. Drži se Beograda i peva tako po beogradskim lepim kafanama. Najlepše je kad ga sretnete negde na nekom splavu uz harmoniku i kad se Pera, kako se to ovako slobodnije kaže, otkači pa krene od... od Belo Dude pa onda završi negde tamo do Elvisa Prislija. Pero, šta najviše volite da pevate? Volim da pevam lepu pesmu. Svi vole da pevam lepu pesmu. Ali sam vrlo selektivan pa i diskriminativan. A ne u smislu selektivnosti ili diskriminativnosti, nego u zavisnosti od raspoloženja. A to je, ja mislim, kod svih pevača, naročito onih širokog repertoara. Jer ne može se tek tako iz raspoloženja u raspoloženje ići. Onda ima pevača koji ne biraju pesme i onda po želji. Vezano za ovo raspoloženje koje sada delimo sa našim gledocima, šta ćemo čuti? Prva pesma, dogovorili smo se da bude Dimitrio Sine Mitre. Nešto iz repertoara Staniše Stošića. Mislim da je Kostić to da. Pa nekako, evo, dogodilo se da imamo dvojicu dobrih pevača sa juga. Vesna je Beograđanka, je li tako? Da. A momci su Zemunci. Da ne gubimo vreme, Pero, izvoli. See you.
majke legna. Bravo, Petre.